Ищем добро! Добро! Ko te to pita, jeva, nije te to niko pitao posljednjih 3 godine, bre. Odakle za Porsche i koliko zarađujem? Ja, dobro. Kakva faca, bre? Stavio je hello smile, ono i misli da je dobro. Baš se urađam, bro. Ej, James, napuši mi se kurčo. Šta ste vi, neki ljudi treba da napuste ovaj svijet, brate. Šta se ljutite za sve? Ja ne smijem da kažem, malo neku sprnju, odmah se ljudi ljute. Je, yeah. Neki ljudi stvarno treba da napuste ovaj svijet. Da. Ovo je dobro. Ali ovo, niko da nas stigne, niko ne može da parira, to je smešno, to ja ne znam što je on tu ubacio, to vidi, prestigo sam te, brate, odavno i tebi i baku, više se ne priča o vama, priča se o meni. Znaš kao, si mi kompleksar, si mi egomanijak, ja si li odmah zajebam, a stvarno ima istine, jebote, ja ih prestigo ove godine, sam objasnio ko je tato YouTube, a tek sledeće, dobro je, dobro je, ima priču! Šta ovaj baka tverkuje? Jeee, bote, kakav peder, gle ovo. Gle! Gle budalu tverkuje. Jeee, kakav manijak, brate. Tu je Simi, brate, da ga spasi, kakav Batman, kakav Robin, brate. Pink malo bi mafija, aha, ovo je za Mitrovića. Bravo, bravo, ima priču, bravo! Bravo! Tako je! A realno, mislim, sad šalim na stranu, stvarno mislim da je Baki pravi drug Čoda, iskreno. Mislim, brate, to je respekt, stvarno, brate, ono, mislim da ga Čoda nikad ne bi izdao. Mislim, koliko god mu se tako šlepa ovo, ono, uz njega je dosta uspeo, nema tu šta. Ali Čoda ima priču, Čoda je, brate, dobar YouTube, mislim, pogotovo prije, imao je dobar content i stvarno je lik gotiva jako. I stvarno mislim da mu je ono baš pravi drug, brate, svaka čast. Svaka čast, realno, brate. Bra! Bra! I to je to! Pa daj mi još jednom Batman, Joker, što ne upacuješ jednom refren? Ovdje još fali refren, gle ovo! Batman! Sad trebaš... Batman, Robin, si mi brati kida daily, znaš kao? Dislike, znaš kao? Pa ne znam, dobre pesma, ali... Čekaj samo, dobra je pesma, ali, uskoro moja autotune pesma. Ljudi, hoću da...